Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal Male brze kuhinjice. U ovom videu pravit ćemo jednu jako lepu kolač tortu, veoma jednostavnu. Prvo sam ovdje odvojila 5 belanaca i njih ću ovako dobro da umutim penastom, a zatim ću u tih 5 belanaca dodati 5 ravnih kašika šećera. Neprekidno mešam sa mikserom. I kada ovako smesa bude dosta gusta, onda ću odvojenih 5 žumanaca da dodajem postepeno, jedno po jedno žumance. Jaja, kao što vidite, nisu nešto u fantastičnom stanju, tako da ih ja ovako odvajam odokativno, a vaša, ako su bolje, onda će vam biti svakako lakše. Nažalost, u poslednje vreme nikako ne mogu da pronađem prava jaja da se žumanca tako ne razliju. No, umutili smo ovako gusto kremu, a sada ćemo da suve sastojke pomešamo zajedno. Treba će mi 2 kašike brašna u koje ću dodati pola kesice praška za pecivo i onda ću brašno zajedno sa praškom za pecivo ovako lepo da sjedinim. I u tom ću dodati 4 ravne kašike mlevenih oraha. Naravno možete da dodate i nešto drugo, badem ili nešto što vi već imate kod vaše kuće. Ja obično kupim pakovanje vakuumirano mlevenih oraha i onda imam za par torti i kolača. Sada ćemo dodati i suve sastojke u ovu smesu i sve ću ovako da lepo promešam. I da sve sastojke ovako sa špatulom sjedinim. Ne treba vam za ovo mikser, znači možete varijača, špatula, sa čime vam je lakše. Vi tako sve zajedno promešajte, vidite kako je smesa ovako lepa i gusta. Pripremila sam također pleh koji sam obložila papirom za pečenje. Pleh je dimenzije 20 x 30 cm. Izliću celu ovu smesu. Rerna mi je već zagrejana na 200 stepeni i ova kora sada ide na pečenje. Ja sam koru pekla nekih 10 minuta na 200 stepeni i onda sam isključila i ostavila da se kora suši nekih još 15 minuta. Tako da mi bude ovako fantastično mekana, da ne bude da se presuši, da ne bude unutra živa, znači tako sam radila, vi sad uradite kako vi hoćete. Zatim sam podelila ovu koru na 2 dela, fantastično je zaista i jako je lako raditi sa ovom korom. Sada ću sipati nekih 150 ml mleka koje sam prethodno zagrejala i dodat ću 2 kašike Neskvika. Vi možete koristiti i čokoladno mleko ili obično mleko kako više volite. I sada ćemo ovaj prvi deo kore da pospemo sa polovinom ovog čokoladnog mleka. Sada ćemo spremiti i kremu. Za kremu sam se ovog puta odlučila da koristim 250 g mlevenog keksa u koji sam dodala 100 g šećera u prahu i dodat ću 350 g kisele pavlake. Neko možda dodaje više šećera u prahu, vi probajte ukus, ja više volim da to onako ima malo kiselkast ukus na pavlaku, tako da to sad zavisi od vašeg ukusa. U jedan dublji sud izmutit ću i 200 ml slatke pavlake, možete koristiti naravno i običan šlag i izmutiti ga sa mlekom. Ja sam sad imala ovu slatku pavlaku pa sam onda nju izmutila. Ovako smesa treba da bude znači čvrsta, gusta. Kada je gotova dodat ću oko 3 kašike šlaga u ovu smesu sa keksom i pavlakom i sve ću to ovako dobro da sjedinim. Vidjeli ste da mi je u početku smesa bila čvrsta, ali kada dodam šlag bit će taman kako treba. I sada ćemo prvu polovinu ovog keksa sa slatkom pavlakom i kiselom pavlakom da premažemo preko prve kore, a zatim ide i sljedeći red šlaga. Ovdje nemojte nešto pretjerano mnogo šlaga, samo čisto malo da prekrijete. Zatim ide naredna kora na koju ćemo također opet da pospemo ostatak čokoladnog mleka.
ovako ravnomerno, znači pospite svuda, jer kora treba onako da bude sočna. I sada ću da naravno i ostatak kreme poređam, deo sa keksom i na kraju šlag. Sve ovako dobro izravnajte i stavite ovu tortu na hlađenje. Kod mene se hladila nekih sat vremena, ja sam potom izrendala malo rendane čokolade za kuvanje, a vi naravno možete dekorisati prema vašem ukusu, meni se sad baš ovako nekako dopalo. Jako lako se seče i veoma je kremasta i ukusna. Ono što je najvažnije je da može da se servira i ovako nakon sat vremena, ali ono što duže stoji u frižideru i što se duže hladi, to je naravno ukusnija. Izuzetno je lepa i verujem da ukoliko je budete napravili da ćete sigurno uživati kako i vi, tako i vaši gosti. I ja ću sad ovako da vam prikažem par kadrova kako ona izgleda kada se ovako zaseče. Zaista je fantastična i kažem, eto, od srca vam preporučujem da je napravite, pogotovo zato što je vrlo jednostavna, ima samo jednu koru. Ovaj fil se toliko lako pravi da zaista mislim da će vam se dopasti. Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno.